Ne brini se ništa, neće biti strašno. Znači, rame desno, levo, vrat, ovaj ceo pojas. To, viš kad to ukočeno sve. Da, tvrdo. Sad ćemo to da razbijemo. I šta si rekao, dole? Pa ništa leđa kad sam pregit, ovako ne. Najveći problem je rame, a? Rame i vrat, to trnjenje, kako ti kažem. I ti mišići to. A glavobolje je to? Ne. Znaš kako, samo kad mi to trni pozadi, kao da mi glava malo, kao da... Vibrira. Trni, da, vibrira malo onako, ali nemam neki boli, ono, znaš. Ali ono, ubijate psihički. Da. Znaš da ne treba da bude tu. Da. Pre nije bilo da namuči me. Pa dosta dugo. To boli? Pa ne. Tajno, da. Aha. Sad je mekša, a? Da. Ovdje su ti limfni čvorovi i sve živo, bukvalno ti se gomila otrova nakopilo i sad se to stvrdlo, vidiš tako. I to mora da se razbije, razumiješ, mora bude mekano. I da ne boli ništa. Znači, bukvalno koliko god da te stisnem, to tebi treba da bude ono, da ti prija sad. Da. A za ovo, vidjet ćeš, bit će tebi lakše i daću ti neke vežbice da radiš kako bi olečao ovaj trapezijus gornji, jer on ti drži i ove vratne mišiće koji drže ovaj deo i ruke. Razumiješ, i na taj način kad njih ojačaš, onda nemaš problema sa rukama, razumiješ.
super. Žena stavila neke bombone, ali ovaj mali je svratio moj i odneli su negdje. Jesi živ, Slavko? Ne, dobro je. Prijatno mi je boli, nije da. Čudna je bola, prijatna. A, Otpušta onako. Mislim, kod žene je drugačije, ali nema tolike napetosti da ne moram toliko da stiskam kao njega. Razumeš? Ali, znaš, ne može tebi se napravi kao njemu. Može, ali prijatno je bola, što mi kaže. Ne možeš da veruješ. da. Ni ti ni ona, ne možeš. Gledala sam one snimke, ali Ne deluje tako. A ne, dok ćerka ima neki položaj, ona uradi ovako glavom iskrtka skoro. Kičmo ovako, uradimo tako da... Super, to je Ja to dobro. ne mogu da nema šanse. Pa, to i treba tako. Oslobađuju se pršljeno. gdje treba, ne bi bukao vrat. Ona se uradi ovako... Da, ona na jednu stranu, na drugu, to je ovaj set, će ja moj pokazao, trenirao te karate, to pa je. Znam, to Da, i pokazao je čovječe da to sad. Sad samo. Da. Pa da, zato što nema te grčeve Da, kao da, ti nema, i onda brate, može vidiš. slobodno da uradi. Ovi uveče mene kako dođe s posla radim ovim mašinama, da sam svaki dan ovako, znaš. Da. I onda mi te prste između to. I uveče me one malo uzmu masiraju ovo ono. I kaj opusti se, pa ne mogu čovječe, ja sam opušten, ali džabu, to je tako. Evo sad se opuštaš, a? Da. Ne mogu, one baš ovako zapnu, brate. Pa dobro, da. Pa dobro i ne znaju, treba znati gdje šta. Već je mekše, a? Da. To je bio najstrašniji dan. Mislim, sad najviše pritiska. Jednostavno mora da se stisne. Okej. Da, ovo ti jeste malo zablokirano. A, kad dignemo onaj pružaj gore, počnemo. Idem ovdje napred. Ovdje. Tu kao ne, tu. Ja sam, da, pravo se ovdje. U ovom delu. Da. Čekaj. Jel... Samo se... Probaj da opustiš. Pusti se sva. Nije bolno. Tamo je strašno, ali ne bolno. I dalje ne može da veruje. Nije ovdje. Ovo je sad ćemo posle, u stvari. Kad se opusti, sad ćemo ovako. Na stomak. Skroz. Ti lakše možeš i dole ruke ako ti izgodnije. Eto. Još jednom udah izdah. Udah izdah.
Osjetljiva tačka. A da, to ono, da. Popustilo sad, a? Moj mali pojede celu činiju i onda žena to mora da skloni nekad. Samo gritski. Jel smeš da jedeš kikiriki? Smeš? Samo gritski, samo gritski. Boli? Malo tu da se pusti, eto. Da, pa. Ono, da. Sad, eto. To ti je početak išijalgije. Prošlo, a? Mhm. Kako disanje pomaže, a? Da. Samo udah, izdah i nestaje. Evo mi nema više, a? Može. Dobro. Evo kreni se na leđa. Jel osjećaš razliku peta u petu, da nije savršeno? Pa, otkud znam. Jer neka duža, a neka kraća. Pa, otkud. Ja, možda i ne znam. Ova malo Ovo malo kraća. kraće. Da. Desna. No. Jer izašla iz kuka. Vidjet ćemo. Sad. Sad isto. Ja, Zglob na mesto, a? puca Ivo. Sad proveri zglob kakav je. Ko nova, a? Boli nešto? Da, još. Opusti, opusti, opusti.
To boli, a? Boli. U leđima. Gde je ovdje prepara? Ovo da opustiš. Da otvorimo to. Još malo, eto. Pusti. Nije ništa strašno, a? Nije. Žena ne veruje ništa. Ni meni, ni tebi. Neću. Samo tako izgleda. Evo vidiš. A sve u stvari, svaki put kad se čulo, sve je prijatno bilo, da? Da. Lepo, onako, pritisak nestane. Bukvalno 100 desi. A, tako? Da. Kako? To nije koska u kosku, to je gas koja se nalazila između prostora koja se oslobodila. To se gas čuje, ne koska u kosku. To su pre ljudi mislili da su zvali kostolomac. To u stvari nije to. Pusti glavu, to. Slobodno. Ja je pomeram. Igor, tvoje koske pucaju. Ovo je sad najbolji deo, sad će vidiš, pusti glavu. Gledao sam na snimku. Ne boli ništa. Ne. Sad će mi pomoć. Samo noge ovako. To, ništa Mogu ja njega. Ne, samo sasniš telo, ništa snaga ruku, ništa. Samo opušteno. Dišeš na nos, spojiš zube. Še izdah. Izdah. Spojiš zube. Još jedno. Odpusti glava, čoč. A? Jel dobro? Pa dobro. Ako je u redu, želi je. Tu sam ga. Čekaj glava. Evo je sad. A? Da. Dobro, ja kad te masiramo da kukaš nekad. Pa želim ti... A da uvijek opusti glavu. Sad ovo prije, a? Ko razlika u vratu? Ma idi. Ne veruj i dalje. I dalje ne veruj. Viš ti šta su žene? A idi. Viš, eto, vidite vi šta su žene. Mora da doživi na svojoj koži da bi verovala. Tako? Da. I ti si žena, jesi mala žena. Imam ja jednu malu ženicu, bože. Sad ću ovako. Na kuk. To. Ovo je ispunjeno, ovo je savijen. Udah, izdah. Aha. Još jedno. Drugo. To. Ne, ovo nazad još malo. To. To opuštam. Još jedno udah, izdah. To sam te ja. Sad ćemo ovako. To ne boli ništa. Ne.
diši. Čekaj. Dobro da opustiš tako. Jebi ga, ovo je nezgodno, ali mislim da ti je srpska plara zaglavio. I drži, ovo je najzajebanije. Će vredati. Diši. Tu ti je zaglavio, ne znaš. Tu je zaglavio i sad to treba se očepi. Međutim, čekaj. Pusti. Diši. Što bi to zaglavilo? Mislim, osjećaš sve to. Pazi, to, ne može iz prve da se očepi, nikako. Problem ti je bio tu u vratu, pa ti je ova nije radila kako treba, ovo ti u stvari, ovo što ti je zaglavilo, ti spušta lopaticu na dole. Naravno je povezano sa ramenom. I onda ti je to uglavilo, viš kako ti je ubačeno rame, kao da ti je usukano. Znači, ono ti je u stvari povuklo na dole sve. A njegov, vidiš, prilazi ovo odavde, osjećaš? Da. I treba će mu malo vremena, znači, mora bi da dođeš još koji put, da bi ti to bilo kako treba skroz, razumiješ? Doćemo. Samo da bude. Da, ovo si baš traumu, od kad ti ovo? Pa imam problem, on tako da nauči. Pa da. Trauma dobra i već... Nekad da mogu, daš tako mašine ili popiješ ono, jebote, ne mogu ruku. Ništa, da. Toliko me zaboli da bi se upšao jebot, koji bol. To ti je blokirano. Razumiješ, mora da se razredi, samo za to je potrebno malo vremena. Razumiješ? Začuvaj ovako. Samo sekund. To boli? Ne, prija. Savršeno opušta sve to. Nije strašno ništa, ne boli? To boli? Sad boli. Kad dižem. Kad dižeš, da. I ovdje, Pa sa ne. koje strane? Sa ove? Ove, da. Sa te, dobro. Dobra spravica, a? Da. Gle sad opet. Kako tlači nađe čovječe, kao. Sklapa kockice. Da. Izvinjam, ovo obično ne treba ovoliko dugo, ali... Nema veze.
Da, i naravno nisam se izvinuo vama, nego vašoj ženi. Ženi? Ovdje čekam što. Nju kraće su 15 minuta. Šale bila. Da, verujem da ih kod nje nema puno. Ona ima problema, ovdje je često glava i koljena ima, to da li ima što veze sa... Sa zadnjim leđima kolena. Imaju veze. I često je glava boli. To je vratni deo, imate vjerovatno tu grbicu. Kuc, kuc. Vidite? Nije tako znao. Ne, evo. Ted. Što? Boli? Tu malo, vrlo malo. Eto. I sad je prošla. Mi ćemo